Fernando, što si napravio ovakav haos? Uvek nešto radiš. Šta radiš sada i ti više? Šta radiš? Pravim šta nešto, radiš? pravim nešto. Pa šta? Sve ove patike su tu. Što? Što? Kaži mi što? Imam tebe porodi, kako se kaže wife? Žene. Nemaš dve porodice. Imaš dve žene, da. Da, porodice je family. Da, to. Da. Vidi haos, Fernando, gle. Pa što si Pravo ovako je. veliki haos napravio? Mislim stvarno. Sad, cijelu malu mrvicu da si pokupio. Šta kažeš? Kaži opet, molim te. Cijelu malu mrvicu. Sve mrvice. Sve mrvice da si pokupio. Sad odmah.